Doček nove godine je pred nama, gospodine direktore. Obično toplana tada ima jedan drugačiji režim rada. Kako ste ove godine isplanirali? Pa ovako, mi smo jutros na kolegijumu doneli odluku u skladu sa odlukama koje nas kao javnokomunalno preduzeće obavezuju. Mi ćemo u toku praznika, znači za novogodišnju noć, za reprizu novogodišnje noći i u toku božićnog praznika raditi u produženom režimu. Najverovatnije, ukoliko bude hladno, grejaćemo u toku cele noći, a ako bude neka porasta temperatura, evo vidimo danas da je temperatura u plusu, moguće i da nekad u toku noći prekinemo grejanje. Ako nam to naravno temperatura dozvoli.